Evo vidiš, iz ove rupice on ispo. To je mali šraf, toliko mali ko više jegovance i sad ne mogu nigde da ga nađe. Ali možda da izvedeš je drugo pa da ga zaravnaš. Kakve ja veze imam s tim Konstantinom? Pa šta ako je došao sad? Šta te iznerviralo? Ma nije s njim, nije. A ko je taj Konstantin što dolazi? Ja sam prijatelj njegove supruge Anje, Konstantin. Sam Bog mi te poslao, sine moj. Ja sam bez ti naočara slep ko krtica. Ko krtica. Kako si uopšte našao šrafić? Tu vam je bio pod nogama. Aha. Ne, možda Dragan ga nije vidio. Ja mislim da je to to. Ajde samo provjerite da li vas ovaj most žulja čini. A, da. Da, žulj, tako, a, da, da, vidim, odmah sam vidio, da. Sigurno se raširila ta plata. Evo, to ću ja sa jednim ovako pokretom. E, mislim da je to sad u redu, ajde, evo. Ma i to. Ma i dvoj! Ovo je sad sasvim drugčije. Pa vidio ovo! Pa vidio ovo, sinuo sam! A mogla se vam ja to zavrniti, sam trebali da pitate, mislim. Ti? Ja. Ti bi sjebao nakovanje. Ali koliki ja mog? Kao moj sin, isti kako je ušao, odmah me podsjetio na mog sina, kog možda imam u pečuju. Ja, kako imaš? Gdje nađaš taj maći alat da ti to sve imaš na jednom mjestu? Pa nije, Đoko. Pa ja sam radio kao VK alatničar, ja sam vidio milion alata. Ovako nešto nisam vidio. Radio sam ono po srednje škole. Kad ste prepušteni sami sebi u Andima, najbliža civilizacija je 10 dana hoda. Čovjek mora da ima sve. A joj, kad bi ja imao takav, gdje bi bio kraj? Evo, dragi. Zadržite. A nemoj se bavati. Zadržite, ajde baš, šta je to? Pa, ajoj, koliki je svakat čast. Opa! Colt 1911. Moj lični registrovan. Bravo, Dragane, svaka čast. Pa je. Tako mi je spasio život u Manausu, da kada me napala ženka Jaguara. Ženka neka... Jaguara? Evo, okay. Bio si zaštićenu vrstu, mislim, da, izvini ne predi, ajde. E, a samo... on je vidio Jaguara samo kada je Čača došao po njega u školu. Skočila na mene s drveta. Ali ja sam bio kriv. Nisam znao da sam im na teritoriji, samo sam... Ispalio nekoliko hitaca u vazduh. Mislim da ćeš ti ispaljivati dosta hitaca ovdje, u ovom kraju. A kakve su, molim te, bolivančanke, da kažem, kao mačke? Ne mislim ove divlje, nego mačke, a? Jel paže je tamo ko kruške ili kokos, šta već raste? Ljubav je jedino što ne dobijamo koliko želimo, a jedino što ne dajemo dovoljno je ljubav. Što bi rekao veliki Henry Miller. Jel tako, Boškić? Da. Imam tu knjigu. Čitam sad to, preko leta sam. Što kaže, ljubav nema pravila i tako je to. Jedno srce uvek biva slomljeno, što kaže. Hasan Dudić! A u jebote, Boškić, ali uzvraćaš duje sa onom Bekutom, je li tako? Boškić, ako nemaš šta da kažeš, nemoj predat, molim te. Kaži mi, Koki, kako? Otkud ti da ste otišao tamo, južno? To je lako otići. Kako, mislim? Kada sam završio specijalizaciju, napustio sam očevu kliniku. Neki kažu da je suludo porađati anske medvede pre nego ljude. Najgore s ljudima raditi, ja ti kažem. Da, ali meni je to prirodno, znate. Meni, ja nisam materijalista. Da. Idem bos, slobodan, pomažem kome je pomoć najpotrebnija. Da, baš zato me tamo lokalno pleme prozvalo Nuni Nuni. Da. Ko iz nekog crtanog filma Nuni. da, kao iz crtanog filma zvuči, da. Da, to na njihovom jeziku tamo znači dobri, obdareni, beli vrač. Beli vrač. Obdareni, jel? Sigurno imaš bio energiju. Imam, ali nije to, nego hodi u goli svi tamo. Pa ja sam se, ajde, raspričao o sebi. Ajde, Boškić. Šta ima kod tebe? Čujem, šef si ovdje. Šef je nabavke doručka. Doktorant sam, znači još doktorski mi je ostao da završim. To će sad biti uskoro, mislim, najverovatnije do decembra. Ovdje sam samo privremeno. Privremeno samo do penzije. Privremeno do penzije. Ja sam doktorirao isto to dok sam kosio na mom placu. ajde, nemojte, uopšte nije tako. Znači, veoma sam, imam ambiciozne, ozbiljne ambiciozne planove za budućnost, mislim, za dalju budućnost. Svaka čast. Ja, svaka čast, Boški. Stvarno svaka čast. Ja nisam toliko ambiciozan. Evo, na primjer, nikako da završim ovu poljsku bolnicu za izbjegle mališane, San Pedro de la Pazu.
Ali teško je, znate, teško je. Tamo su narkokarteli, državna birokratija, lokalni diktatori. Pa da, jeb ga, nema toga kod nas, sva sreća, razumiješ ti, ali potpuno te razumiješ. Ja ti kad sam meni rekao da Međede se brineš, o meni, ja sam bio, ti si moj čovjek, razumiješ. A ovo sad za izbjeglice, kad sam rekao, ja znam što je bio ti izbjeglice. Daj, draga, daj, nemoj pa se. Pa dobro, hoću sam da kažem, dobro, evo, izvini, ali da su mi dvojica ovakve ljudine kod mene na placu, ja bi kuću završio za manje od mjesec dana. Ja bi gnjezdo snio svoje, kako bi ti rekao? Šta ti je? Sad samo tiho. Vreme je da nahranim patuljastog bolivijskog kolibrija. Dođite, dođite, vidite. Pa ja, evo ga gnezdo, pa ta. Da, da, ovo su posljednji primjerci. Kao puno glavac, ovaj kao puno glavac. Jedva se vidi. Ovo je ovdje albino. Njega zovem Diego. Stalno hoće napad. Diego, ma. Ne mora se ići 6000... Ne mora se, kažem, ići 6000 kilometara da bi se pomoglo životinjama. Jer Anja i ja preko... Konstantine? Anja i ja preko Facebooka i Instagrama udomili smo 3 mace i posredovali više od 30 kuca i maca da se rasporede po domovima. Instagram i Facebook samo. Stvarno? Da. Baš je pratim na Instagramu, nisam video to. Preko Facebooka više. Ja. Super, baš super. Čekaj, Bože, čekaj. Nini. Nuni. Kaže se Nuni. A kaži mi, jesi ti rođeni Bolivančan? Više sam Bolibačvanin. Majka mi iz Mošorina. Pa idu peč, hvata mi! Bravo se, babo! Tačno se vidi da je naše gore list. Ja možem biti savršen. Ja kad sam ga vidio kako ulazi, ja sam setio sebe u mladosti. Dobro, ja sam bio malo viši. Nisam mogao na ragasto, imao dugačku kosu do dupeta i svirao sitar. Blima, blima, znaš, ali sam isto bozbio. Ali vidi se ta ravničarska, bačvanska dobrota. Ali se ne vidi ta visina. Mislim, ja ne bih rekao da ipak to više rastom, jel' tako? Tata iz Podgrme. Pa evo te su, ajoj, pa kakav bio moj rodni prag, on mi je ipak mio i drag. Prost je i skroman, ali je moj... Tu sam slobodan i gazda svoj, pa sam se poljubio da nismo muškarci. E, super, baš, ovo veš mi drago što ste svi zemljaci, baš izuzetno mi drago i što smo se na tvoju inicijativu upoznali. Sad, ako si došao da pitaš, jel da, Anja i ja smo presrećni, stvarno, ona nikad nije bila srećna i to mi 1000 puta kaže, nikad mi nisam imala ni bolju vezu, niti sam bila srećnija, ali pošto ja ovdje imam pravi posao, baš posao, ne ovo kako kad doćeš i kad putuješ i u Bermudama, nego pravi posao, znaš, ja bi morao da nastavim da radim, a pozvaću te čim, ako, kad se ona porodi, ako ti tu, ako ne porađaš kolibrija u Andima, onda ti dođi pa ćemo. Neću biti da, tu, nažalost. Nećeš, da. Moram da idem sutra, da. Dobro. Moram da... Pustim bolivijskog kolibrija nazad u kišne šume. Znate, meni je produžetak vrste najvažniji. Najvažniji. Znate da Diego oplodi više od 20 ženki? Nema, a to da nema. Pa nema, to se u životinskom svetu se zna koji je alfa mužijak. Nema greške. Mislim, žao mi je, stvarno mi je žao što si ovako kratko, sad kad smo se upoznali ovako. Stvarno, evo... Ja te lično pozivam sljedeći put kad dođeš, da dođeš kod mene na plac u Veterni, da vidiš šta je veternička, da kažem, priroda, ljepota, divljina. A ja tamo imam takvu, da kažem, talandaru tanjireče. Ma naprijed, ja ću zovući pive. A možemo da iziđemo kad se najdemo dobro. Mi slobodni momci. Tu sam ja već 9 mjeseci, ali javljam se. Obavezno. Da. Da, ajde. Pa... Hasta luego. Hasla. Devet mjeseci. Devet. Verovatno su takvi ciklusi. Ja popodne bi morao sad da krenem. Mogu dan i pol, znači sam da... Pa ću se vratiti 9. Bože. Radiš sutra. Ajde. Onda on može dode. Neko ono šta. E, Anja! Samo jedno, ej, da te pitam. Boga mi, rijetko fin mladić ovaj koki, da ti kažem ja.
Jeben ti, mamo. Ne, što da mi gledam. Sučka ti mate. Sučka mate. Dobro, Đoko. Hajmo napolje, ovdje se ne može disati. Izvinite, da niste Diega možda videli?